Mikola, nasmeši se za YouTube. A šta će radiš ti? Ajde, šta će radiš? Samo ti ko mene stavi. Ja hoću, a šta ćeš radiš ti? Stavi me pa ću da vidiš. Evo. Da, samo ti stavi mene na internet pa ću da vidiš. Na YouTube. Stavi me tamo. Evo, nasmeši se za YouTube. Stavi me pa ću da vidiš. Direktno ide. Ja ću se staviti. Ako ti ulaziš u moj privat, samo ti me stavi. Pa ti ulaziš u moju. Što? Pa evo ja sam kući. Jesam ja bio kod tebe neko kući. Pa pokušao si da uđeš. Ko? Ti. Ko? Ti. Ko neće snimamo? Samo me stavi tamo pa ću da vidiš što ti. A šta će radiš? Sa mnom će da vidiš. Aj kaži šta ćeš radiš. Radiš kafanu u noćne sate, bez poreza. Će da vidimo koliko. A koju stranka, Mikola, koja je to stranka? Bolja, najbolja. A koja? SNS. Vučić. Pitaj zašto studenti demonstriraju po Beogradu? Pitaj ti. Ja znam. Pitaj ti. Pitaj zašto omladina protiv Vučića? Koja omladina? Srpska. Građana Srbije. Pa provokacije, vi što ulazite po kućama i pitate. Šta vas briga za ko će neko da glasa? Bićete. Zajšo. Ovi što gledaju ovdje znaju Vlaški. Da, zaista što preti tamo. A? Pa šta njih briga ko će koga za glasa? Jel to demokratija, a? Pa reklamirajte kuću na internet. Pa već i stavljam bre, ej. Ovo ide direktno. Strašna kampanja, ej. Ukrali ste 800.000 glasova. Ukrali ste 800.000 glasova, strašna kampanja. Da. A sad domaćinski jednu kafu. Domaćinski jednu kafu. Da znaju da su gradsko. Da znaju da su gradsko kod Zaječara. A za njihovu nekulturu. Новиньо. Дека споделу Зајша кај ону се малиша. Еа ша.